Bik u porcelanskoj radnji. Pepa i njena porodica su otišli da se provoze. Volim naš auto. Ho, ho, i naš auto voli nas, zar ne? Stanite! To je gospodin Bik sa prijateljima. Bager, bager. George voli bagere. Zdravo, gospodine Biku. Kako ste? Prokopavamo put. Koliko će to trajati? Trajaće koliko god bude potrebno. Momci, hajde da razlupamo ovu cev. Gospodin Bik je dobar u lupanju. Wow! Pauza za čaj. O ne, sada ćemo još duže čekati. Zašto nam se ne biste pridružili, mama prase? Imamo dosta čaja za sve. To dobro zvuči. Hvala vam, gospodine Biku. Lep vam je čajnik, gospodine Biku. Da, Pepa. Napravljen je od finog porcelana. Gospodin Bik voli fini porcelan. Moraš da budeš mnogo pažljiva sa porcelanom. Zašto? Pa, zbog toga što može lako da se slomi. Zbog toga ja uvek... O ne, gospodin Bik je slomio porcelanski čajnik. O, ne! O, previše sam ga naglo spustio. Ne poznajem sopstvenu snagu. Mogu ja da ga popravim, šefe? Imam cement, a ja imam šeftalicu. Neće to uspeti, momci. Znam. Gospođica Zec drži porcelansku radnju. Ona će ga popraviti. Dobra ideja, mama prase. Idemo pravo tamo. Ja mogu ja sa vama. Idemo svi zajedno. Gospodin Bik ide u porcelansku radnju. Ovo je radnja gospođice Zec. Stigli smo. Zdravo, šta vam treba? Bik u porcelanskoj radnji. Zdravo, gospođice Zec. Razbio mi se moj porcelanski čajnik. O, ne. Jel može da se popravi? Dajte da pogledam. Potpuno je slomljen. Smrskao sam ga. Ali mislim da ima spasa. Odlično. A da pomognemo? Naravno, Pepa. O, ova dva dela se uklapaju. Popravljanje čajnika je kao slaganje slagalice. Svaka čast, Pepa. Ja ću zalepiti delove. George je pronašao delove koji se slažu. Bravo, Đorđe. Još samo malo. To je poklopac. Ostao je samo još ovaj čudni deo. Gde li on ide? To je samo drška, gospođice Zec. O, tako je. Ne znam baš mnogo o čajnicima. Izgleda kao nov. Nemojte opet da ga razlupate. Ja sam dobar u lupanju stvari. Svaka čast, Pepa. Hvala vam što ste mi popravili čajnik, gospođice Zec. Nema na čemu, gospodine Biku. Pogledajte, šefe, rupa. Imamo malu rupu u putu. I to baš ispred radnje gospođice Zec. Šta mislite, momci? Da li ispred radnje gospođice Zec sme da bude rupa? Ne! Popravili ste čajnik, a ja ću vaš put. To nije moj put. Gospodine Biku, a kako ćete da zakrpite rupu na putu? Prokopat ćemo put! Gospodin Bik prokopava put. Gospodin Bik voli prokopavanje puta. Svi vole prokopavanje puta.